Projekat Obnovljiva energija u gradovima je realizovan u okviru programa prekogranične saradnje Hrvatska-Srbija od 2007. do 2013. Projekat je počeo sa realizacijom 2013. godine i završen je u roku od 18 meseci. Projekat je bio izuzetno kompleksan za realizaciju i u okviru projekta, pored studijskog putovanja i edukacije u Frajburgu za učesnike projektnog tima, organizovane su radionice, workshopovi za predstavnike lokalnih samouprava u Vojvodini. Pored obuke, projekat je imao za cilj realizaciju demo učionice za obnovljive izvore energije i energetsku efikasnost u okviru elektrotehničke škole Mihajlo Pupin, na što su, kako navodi dec, izuzetno ponosni, a koji je i jedan od rezultata koji će ostati kao održivost projekta. Zatim, sa hrvatske strane je prenet sistem za upravljanje energijom za lokalne samouprave, gde svaka lokalna samouprava može za javne zgrade da vodi evidenciju o potrošnjama energije, rekao je dec i pohvalio saradnju sa Hrvatskom. Moram da napomenem u projektu, projekt lider je sa hrvatske strane bio grad Osijek sa UNDP-om Hrvatska i maksimalno su nam pomogli pri realizaciji projekta, jer činjenica je da imaju više iskustava u samim predpristupnim fondovima, pre su krenuli u realizaciju istih projekata, programa i ostalog, tako da bili su nam uvek pri ruci što se tog tiče. Iskustva Evropske unije ukazuje na to da mere energetske efikasnosti i korišćenje sistema za obnovljivu energiju može da uštedi i do 90% energije koja se troši u zgradama. Aktivnosti za vidljivost projekta su bile izrada brošura za jedinice lokalne samouprave, zatim brošura za profesionalce i flajeri za građane. Posle programa IPA 2007-2013 nastupio je program IPA 2014-2020, koji je kasnio dve godine sa pozivima, a na rezultate svakako će se sačekati do 2020. rekao je dec.